Dobar dan, dragi gledalci. Mislim, video je realno jednostavan. 24 sata jedemo na trafici. Retno smo jedan na pumpi i taj video vam se svidio. Koje čudno mesto možeš da ideš gdje ješ ceo dan? Trafika je prilično čudna. Vi u komentarima napišite u koje sljedeće mesto možemo da idemo. Goca, li ima apoteci hrane? Nema. Znači, 24 sata. Ima hrane, nemoj zvezati. Aj to radim. A, eto sljedeću epizodu. Nemoj jes hrana za bebe i skupa je jako hrana. Znaš ti koliko ja moram pojesti hrana za bebe? Da, jer jedemo hrana za bebe. Neeeee! Ok, 24 sata jedemo opet. Ne. A, ajde poslat ćemo. Ne mogu. Sad ćemo. Kupimo ono mlijeko što se pravi ono za bebe. Uvijek, ono. Nema nikakve druge hrane. Pa, sad ćemo vidjeti, ne znam. Koliko je bio račun na kraju? 881. A, shit, bro. Znači, brate, dobro, nije tako skupo. Mislim, ako se najedemo od ovoga, onda nije skupo. Se skupo je, ali skuplje je bilo na pumpama. I ovo, ljudi, sve što ćemo jest danas. Lijekovi su opasna stvar. Kad kažem apoteku, isključivo prehrambene proizvode iz apoteke. Ništa ne konzumiramo od toga, probiotike. Probiotik, enterobiotik. Kao da smo zove sam video. Probiotik, enterobiotik. Da, želiš pravi enterobiotik, probiotik, to triodotik. Ja mislim da je ovo najukusnije. Prvi smoki. Prvi flips. Bezukusno miriše. Znaš koliko sam gledan? Znači, od 1 do 10 sam gledan 9,5. Znači, sad da pojedem zemlju, bilo bi mi ukusno. Jeste dobro ovo? Ovo je gorad zemlje. Ne ožem, to nije malo. Okej, zelo. Daži da nema ukus kartona. Bukvalno, brate. Ko od djedovo? Fuj, bez soli. Ne bojala sam najgladnije na svijetu. Ja jesam najgladnije na cijelu svijetu. Kako smo pravi, Goc? Ne znam, brate, nemam bebu. Priprema s mlijekom. Vežbaj. U sljedećem klipu objavljamo da smo prvi. Ja mogu odmah da objavim. E, ovo je najodvratnije. Povrće sa ćuretinom. Tako je loše. Kako bebama to nije loše? Nije čuno što bebe plaću kad se hrane. Kako pokvarena pašteta. Znaš koliko sam glan? Znači, nema šanse da mi ne bude ukusno. Ali je moist, brat. Kako vam da malo mrdam, da vidiš ako je... Aaaa, fuj, brat. Sogi. Jel se vidi da je sogi? Da. Tako loš. 900 dinara smo dali ovo. Tako loš. Znaš koliko je loš. Ne. Ako jednu kašikicu na pod ću da bljucnem, da im daću kerove lizati. Aj, daj. A, da ima hlade, džubre. Mi se dovoljno. Hrana za kerove je ovo premiju, za ovo premiju, brate. Jest. Znači ima ukus vode, kartona. Ima ukus kad neko povraća u usta, brate. Da, prvo kako znaš, brate? Ne znam. Znači, nemoj da objasnim koliko ološ. Kupite povrće sa ćuretinom i probaj. To je tako iskustvo, treba da doživjeti u životu. Dobro je? Nije dobro, ali je podnošljivo. Gledam ja se dok ugladam. Znači, ovako sam gledam luce. Malo flipsa da ugasim ovo. Koliko je ovo, brate? Okej. Znači nije jako loš, ne? Ne, sviđa mi se. Iš pojesti, da? Uvijek sam mislila da su bebeći sokovi bolje od odrasta, sad ću da proverim. Dobri su jako. Bolje su nego za odrasta.
Ne, bukvalno jedan gutlja ima. Sa pišku luka. Ne. Pa ti ne, dosta sam. Nije jako čudno izgleda. Malo, seljak! Sve si porušio. Dva od deset. Ajo, on mi žao, bratki, deca, što oni tu jedu? Zašto smo mi svi zavisnici šećera i soli? Svi ovako trebamo da jedemo. A jes, da. Da umrem sutra, ne. Što ćeš umreti, ovo se zdrav? Od bola u duši, što ne jedem ukusnu hranu. Nije toliko loše, bre. Znam, ali ova konzistencija je užasna, brat, neki griz. Užasno je, brat, ne možeš se jesti. Kako ti ovo jedeš? Jako sam gladan, bre. Znaš ti jest ceo dan? Ne znam, brate, piću vodu, brate. Ko karton, brate? Ko karton? Kad da poližeš kutiju, tako je nukus. Karton bez soli. Ajde malo posolimo. Šta? Lips. Znaš što imam ideju? Kako se soli? Znači, toliko je suva. Gde je so pala na dno, brate. Ništa, ja se čekam u ručak, pa ćemo nešto da smislimo drugo. Ti nisi gladan? Jesam. Mene boli stomak, kako se gledam. Mene isto. Pa ja mrazu da potegu kupam nešto drugo. Pa šta? Hoćemo kao neki sok? Ha? Hoćemo neki sok? Malo varamo, a? Pa malo, ali nije baš varen. Malo samo, a? Mislim, ovo je parfumerija kao, kako se kaže, drugstore. Ručak. Koliko je bilo para, ne sjećaš? 901. Hleb, 300 dinara. Pašteta, 250. Spreman sam da okusim paštetu kao što nikada sada nisam okusio paštetu. Ovo smo za neke sokove. Tehnički varali smo, da li sad ovo jeste apoteka, ali je malo šira. Oprostite nam ljudi, gladni smo, ćemo imamo nešto normalno. Za večer ćemo otići samo u apoteku. I to 300 dinara, 300 grama hleba, bro. Trećine hleba. Ceo hleb 1000 dinara. Ja sam spreman. Probam najbolji hleb na cijelom svijetu. Ovo može biti naslov klipa, pojao sam hleba 300 dinara. Malo je masan. Inače, ljudi, Dar je osoba koja nikad ne jede hleb od juče. Ja sam baš kritičan što se tiče hleba. Veganska pašteta. Shit egg. Šampinjoni. To shit. Shitake. O, kako miriše? Dobro. Ajde, imamo. 250 dinara pašteta. Uuu. Neke čankove. Mi smo ljudi sirotinje, mi ne, znaš, jedemo obične paštete, one djačke. Znaš, tu tamo štedimo se, propali smo, ovo se ljudi jede. Leba sa 300 dinara, paštete 300 dinara. Ej, trećina leba, trećina paštete. Ovako se živi kraljevski. Pa crveno. Što je ovo 300 dinara, bre? Od ovoga je bolje, priznajem. Znaš, šta sad, lukam što zdravo. Jel se svidi? Ne, 3 od 10, brate, ono. Piše lijevo desno pravničko. Ona iz tetrapaka velike isti je. Aj, probaj ovaj aloj. Toliko želiš, a? Lijevo desno. Koliko sokovi bili? Jedan je bio 120. Što je sve skupo toliko? Što jedemo u apoteci možda? Znači, tehnički ovo je jedno 5 puta skupo. Znači, telo bude 5 puta ukusnije i zdravije. Od običan pa što ide. Me sviđa. Znao sam. Evo, bolje 5 puta. Pa nije baš 5 puta, ali baš je dobro. Bolje ti naravno više riblje paštete. Mhm, 8 od 10. Čekaj, vidimo se za večer, ovo. Ovo? To je dobro, to ne moraš ni probavati. Meni ljudi boli stomak, brat. Ubija me. Tebe ne boli stomak? Do ove hrane, do ih sranja? Malo da. Mene tako boli stomak. Malo mi nije dobro. Onako, neki gornji deo crijeva, šta je tu? Da, ovo. Šta je tu? Želuc. Gornji deo crijeva, šta je želuc? Sada sam, gornji deo stomaka sam te reći. Tebi isto boli? Boli me, da. Što je najgore od svega, znači kako da se oporavim, brate, sad za večeru. Nisam išao u WC, ali... Kupio probiotika, opate. Kupio probiotika. Ovo je dno dna, vrat. Si gledala? Jesam ja, baš ja. Danas smo umreli tipa ono 200 kalorija. A nije 200, ali skoro. Moram naći nešto dobro. Idemo u apoteku. Znači, ne mogu više da se patim, bre. Dragi moji ljudi, ja ću pahati, ali moram jesti nešto. Tako osjećam prazninu, brate, znaš koliko se
prezinu u gornjem delu stomaka. Nemam gledstvo na čokoladicu, on je žitom, brate. Šta biš kako ljudi koji žive healthy? Ja ne znam, nijedna normalna osoba da jede zdravo. Znači ljudi koji jede zdravo nisu normalni. Ne da nisu normalni, nego ja ne poznajem. Ja bi vrlo rado volao da ih upoznam i vrlo rado bi volao da budem ta jedna osoba koja to radi sve. Ali nisi. Ne ide mi. Ali evo viš. Možda danas naučim lekciju. Ne više pizza, ne više bureka, hamburgeri. Ne, samo hrana za bebe. Ajmo se, ne sad, imam optimizma, osjeća se super. Naćemo nešto dobro 100%. Šta si kupila? Kupila sam maske, zašto nema ništa drugo. Ništa nije bilo, nije bilo ni baby food. A sad je već kasno, ne možemo gledamo neko drugo po defu. Znači ima samo sugar, čokoladice i krim. Ja ću otići glavan. Glavan ćeš spati? Ne znam. Ajmo kući. Ne mogu bro. To ti kad zovem mi uzmi me tvoje jese. Umorna tonem je ne. Koliko je sam sam? Devet minuta. Nema smisla ljudi, znači ono. Nećem ništa večerati. Nećemo jesti. Maš ti nešto da kažeš? A boli me stomak, boli me, znači uf. Ali nema veze ljudi, najbitnije da smo mi izdržali 24 sata da jedemo u apoteci, da nismo jeli ništa drugo. Ceo dan. Do ove tačke ništa nismo jeli osim u apoteci. Svaka čast. Simeš? Jesimo. Ja ću. It's my party, I'll cry for you. Nakon da prvi put u životu jedem pizzu. Dobra? Ja nisam glas snimaj. Gaš brzo. Šta gledaš? Ajde vidim tebe da jedeš u apoteci 24 sata, a? Ajde te vidim! Nismo ovdje izdržimo ljudi, možda neki sljedeći izazov budemo bolji.